Zabrinuta, pevačica Slavica Ćuk još pre nekoliko večeri bila je u akter svađi u emisiji Ognjena Amidžića. Naime, u toku emisije došlo do nesporazuma između nje i voditelja Milana Miloševića. Oni su jednu drugom izgovorili neke reči preko kojih nije moglo da se pređe i bilo je očigledno da se radi o svađi. Odmah nakon toga je usledila još jedna drama u životu pevačice. Naime, nestala njena mačka Ela. Slavica se odmah oglasila na Instagramu kako bi je pronašla. Neko mi je ukrao iz dvorišta moju mačku Elu. Molim te, vrati mi. Ako je neko vidi, neko je dovede do veterinara. Čipovana je na moje ime i dolazim po nju. Ako nećeš da je vratiš, naći ću ti ja. Bila je ljuta pevačica. Pevačica već jednog psa, a sada je otkrila da je veoma vezana i za macu.